Evo, poštovani gledalci, nalazimo se na lepoj planini u centralnom delu Srbije, Zlatiboru. Našeg današnjeg gosta, gospođu Hafu Karić, ne treba puno predstavljati. Gospođa Hafo, dobar dan i dobro nam došli. Bolje vas našla, dobar dan. Odrasli ste u jednoj predivnoj patrijahalnoj porodici u Livnu, pored reke Bistrice. Imali ste sreću da rastete u mnogočlanoj porodici, pored dve sestre i brata. Kakve utiske nosite i malo da evociramo uspomene na Bistricu, na Livno, na porodično roditeljsko gnezdo? Pa ja sam kratko živjela tamo u Livnu do 17. svoje godine. Znači imam dve sestre i dva brata, nas je pet bilo. Moj otac, koji je bio sudija, mama domaćica. Živjeli smo u jednoj porodici, da kažem, partizanskoj u to vreme. Tata je bio u partizanima, na sutjesi su bili oni i njegova braća. Znači, cijela porodica je bila na partizanskom tom. Bili su jednostavno borci i partizani. Roditelji su vas od malena učili skromnosti i poštenju. Da li ste to preneli i na vaše mlađe? Kako da ne. Kako da ne. Moja deca, ja imam Sašu, Simona, Jugoslava i Danijelu. Oni su jako skromni, jako pametni, patrijarhalno vaspitani, jer u porodici Karić nas je bilo puno. Kad sam se ja udala, moj svekar je svekrva i prasvekrva Jefimija. Oni su imali te običaje pravoslavne, držali su i Božić i slavu njihovu i sve to. Ja sam to sve poštovala, cenila, kao i moju decu što sam učila tome. Znači, moje deca su sva krštena, bez obzira na što smo ja i Dragan u, kako da kažem, u braku koji nije, ja sam musliman, on je Srbin, mešavina, da kažem. Ja kažem, melezi su najlepši, stvarno, deca su mi lepa, ja se nadam, svi su to videli i jako su skromni, jako su spremni na bilo koji, ja sam ih spremila na bilo koji život, bilo šta da se desi, oni su spremni na to. Svog supruga Dragomira prvi put ste upoznali u svom rodnom gradu. Bilo je to na neki način i ljubav na prvi pogled. Posle samo mesec i po poznanstva, Dragomir Karić dobio je svoju suprugu, a orkestar braća Karić izuzetnu interpretatorku što sevdalinki, što starih izvornih narodnih pesama. Da, znači to je bilo baš kad je dan ljubavi. Tad smo se sreli, Pro Arte su svirale u hotelu, Plave zvezde su sad bile u jednom domu đačkom gde smo mi učenici mogli, tad sam ja bila učenica srednje škole. Mi smo smeli samo da idemo tako po tim domovima, nikako u hotele. To je takvo vreme bilo, 69. 70. godina. I tako smo se i upoznali. Međutim, on je svirao, gledali smo se, on je prišao meni, hoćemo li da plešemo, ja kažem ne, pa zašto? Pa eto da plešemo. Međutim, ja sam pristala kao drugarica, kao drugovi da budemo. Međutim, nije moglo. Dragan je jako čovek koji kad nešto hoće, jako uporan, on i to postigne. I evo tada, znači od dana zaljubljenih 14. februara pa do dana današnjeg, koliko je godina prošlo? Pa 39, sad 40 godina brak. Znači, mi za ovi 40 godina braka, mi imamo četvoro dece, desetoro unučadi i ja mislim da je to najveće bogatstvo što neko može da poželi. Jer u 39 godina postati baba, to je stvarno nešto najlepše u životu. Vaš životni moto je zajedno smo jači. Normalno. Znači, i dan danas, posle toliko godina, 40 godina braka, mi smo, da kažem, u zajednici. Ima nas puno, znači, Bogoljub i Mara,
imaju 4 dece, Sreten i Slavica imaju 4 dece, Zoran 4 dece i Olivera ima sestra njihova 3 dece. Plus da ne nabrajam unučad, ima dosta, ja mogu nabrojati svoje. Znači, najstariji moj sin Saša koji se nalazi u Kanadi, u Torontu, sa suprugom Radicom, on ima 5 dece, to je Saška, Janičije, Teodora, Konstantin i Aleksandar. Ima iz prvog braka, koja živi u Beogradu, ima Draganu. Znači, Simon, on nije oženjen, isto je u Torontu, u Miami, on je inače producent filma, bavi se produkcijom. I nije oženjen, ima devojku, tako da treći sin je Jugoslav koji je oženio Elenu, sad on ima sina Simona, a mi računamo i tu decu ostalo, znači tu je i Matija, tu je i Luka, tu je i Andrija. Znači, mi kad spominjemo, to su sve naša deca, naši unučad. I imamo slatkiš naš koji je došao pre od Nikole, moga zeta, i Danijele, moje čerke. Medenjak, slatkiš, kako ga ja zovem, sunce moje, to je Filip. On je juče napunio 7 meseci. Veliki ste dobrotvor, gotovo da nema humanitarne akcije da vi ne učestvujete. Ja, da vam kažem, ja sam, što se tiče Beograda, taj deo Srbije i Beograda i bivše, da nazovem, Jugoslavije, tu je obično moja jetrva mara prisutna bila, a ja sam u Londonu i u Moskvi, ja sam organizovala 4 godine, je to trajalo, i sad traje, ali malo pravim pauze, promovisala je srpske kompozitore, ozbiljnu muziku, gde je i moja čerka učestvovala. Znači, iz celog sveta su dolazila deca i učila i takmičila se srpskim kompozitorima. Tako da, to je za mene bio stvarno jedan duševni, ja sam u duši osjećala zadovoljstvo veliko, jer ceo svet je bio na nas nešto, ne znam, ozleđen. Ja sam htjela ipak da na neki način da kažem da smo mi u Srbiji ipak neko ko ima i kulturu i ima i sve uopšte što imaju drugi gradovi ili druge zemlje. Svoje korene, svoju tradiciju i sve ostalo što ide uopšte na tim svetskim nivoima. Diplomirali ste pedagogiju. Koliko vam je ona pomogla u vođenju poslova u kompaniji Karić? Pa, mnogo mi je pomogla. Prvo, škola kao škola, normalno, mora se završiti škola, ali ja ipak imam genetski nešto što možda i mnogi imaju, ali kod mene se to baš odrazilo onako mnogo više. Znači, škola mi je pomogla, ali ja sam sama, svojom voljom, svojom... Znači, ja sam uvek bila neki organizator. Ja sam tu sve organizovala. Znači, kad se pravi takmičenje, ja ne dajem nikome to, dok ja sve to ne vidim. Čak u Londonu nisam htela da organizujem negde u nekim domovima ili bilo gde, nego kod mene kući. Znači, to je bilo i uvek je bilo u srpskoj narodnoj nošnji. Devojke su služile srpska tradicionalna jela, da bi ja dočarala ipak kroz muziku i kroz srpske kompozitore, klasične muzike, da i mi imamo kulturu i da imamo tradiciju i da imamo naše nošnje, našu hranu tradicionalnu. I tako da su Englezi i svi ti koji su učestvovali iz celog sveta, koji su dolazili, oni su videli da ipak nije to kako što se priča ili što se čuje ili preko televizije. Znači, meni je to jedno duševno zadovoljstvo i ja sam to želela, da nije to bilo čisto onako da se to radi, nego jednostavno porodica je, mi smo kao porodica želeli
da to bude onako kako... I hteli smo uopšte sve ljude sveta da spojimo, da se život sastoji od porodice, a ne od nekog razdvajanja ili šta ja znam, mislim. Eto, mi smo Karići takvi. Porodica je osnov i okosnica svakog društvenog sistema. Pa tako je sigurno i vaša porodica Karić osnova svega što se dotiče u vašem ličnom emotivnom životu. Da, Karići, da nije bilo emocija, ne bi bilo mnogo što znate. Jer svi od najmanjeg do najstarijeg Karića kod nas rade emocije, srce, duša. Ne možemo, mi možemo tog trenutka reći nekome nešto, ali nije to tako. Nije, jer mi imati 7000 u svim firmama, imati 7000 ljudi, nije lako. Nama je sve što nam se desilo, nama nije bilo teško, ali bilo nam je teško zbog drugih ljudi i drugih porodica koji su itekako osetili. Nama je bilo to žao zbog njih više, jer mi uvek ćemo se snaći. Nama nikad ne gine ni gitara, ni bubnjevi, ni orkestar. Znači, mi smo ti koji možemo opet sutra da počnemo i da opet budemo više nego što smo bili. Evo, dolazeći ovamo ka Zlatiboru, čuli smo jednu zanosnu, izvornu, narodnu, kosovsku pesmu ovde u Zlatnom Boru. Koliko vam HAFO imponuje što se vaše pesme nalaze trajno zapisane na diskovima i svim kompilacijama Radio Beograda? Pa da vam kažem, meni je to uvek bila želja, jer pevati sa braćom Karić, sa mojom porodicom, da nazovem braćom i mojim mužem, meni je to imponovalo normalno, jer ja sam to volela, znači u duši nosim. Ja sam se rano udala od 17 godina, znači nije Kosovo i Peć, sama Peć nije za mene kao neki grad koji je na Kosovu. Za mene je to kao da sam se ja rodila tamo. Znači, ja sam, nikad ne pričam, pričam o Livnu, ali bila sam malo, 17 godina. Ja kad pričam, ja pričam o Kosovu, pričam o Peći, pričam o porodici, pričam o Pećkoj patrijašiji, o ženama koje su u Pećkoj patrijašiji tamo. Mislim, mene su prvo prihvatili Karići ne kao da sam ja njihova snajka, nego kao da sam njihova člana porodice, kao da sam njihova čerka i ja isto. Ja sam više sa njima nego sa mojim roditeljima bila. Znači, Bogoljub, Sreten, Zoran i Olivera nisu oni meni dever, kako mi kažemo, to oni su meni braća, sestre. Mislim, to ja tako osjećam. A naravno i oni sigurno osjećaju jer su mi 100 puta to dokazali. I roditelji njegovi, i baba pokojna Efimija. I tako da to ja nosim svim u duši i uvek pričam samo o Peći i Kosovu. I znači, uvek kad je neka reč o Kosovu, poteknu mi suze i teško mi je i nije lako, ali šta da se radi? Šta da znači Srbija, ma gde bili, sa one strane okeana? I sa one strane okeana i bilo gde se nalazi, ipak Srbija je Srbija i Kosovo je naše. Prelataš bez Vidovdana i bez Vidovdana i Kosova, Srbija ne može biti Srbija. Sad upravo mi je stigao zet Nikola i čerka Danijela sa unukom Filipom. Pa neka kažu i oni nešto ovako da vidimo sa njihovih ovi mlađih dana, da vidimo šta će oni da kažu. Ajde Nikola, da vidimo, evo izvolite vi pa. Sport, muzika, ljubav. Film, sve. Izvolite. Kako je to lepo sve spojiti? Super je, porodica muzikalna, bavio se sportom, znači ima svega i razumemo se i u sport, i u muziku, u pevanje, eto,
ima svega. Ti nisi zet u ovoj porodici, ti si sin. Da, neko me zove zet, a oni me zovu sin. Pravo, ono, tradicionalno kosovsko. Tako je. Pa ja boljeg zeta nemam, pošto je jedan jedini, jednu čerku imam. Kažem da je on najbolji od svih zetova. Reci mi tvoje utiske sa Zlatibora, sad ćemo se tvoje predivne pesme Srbijo majko. Pa Zlatibor je prelep, jako smo zadovoljni, svi ovako ukupno. Došli smo, znači, porodično, prvenstveno zbog sina Filipa, to je moj princ Filip. Lepo vreme, super je, nadamo se da ćemo ponovo doći. Eto, sve najlepše. Evo i Filip bi nešto da kaže. Ko Filip ima? 7 meseci. Možemo li mi da očekujemo možda iduće godine još nekog? Vidjet ćemo polako. Može. Što se tate tiče, može. Što se mame tiče, vidjet ćemo polako. Nećemo da žurimo nigde. Svaki sigurno puno srce kad vidi na okupu svoje najmilije. Kako da ne. Posebno... To ti je najveće bogatstvo. Najveće bogatstvo, ali posebno u mom svekru Janičiju i svekrvi Danici i mojoj mami Nazi. Oni jedva čekaju kad će neki praznik da bude, Božić, slava, pa se mi svi okupimo svi zajedno. Tad nema da kažemo ne možemo ili ne, moramo, svi smo zajedno, jer 40 godina sam ja u porodici Karić, znači nikad se nije desilo da je neko izostao, jedino ne daj Boži kad je nešto, kad se mora, pa onda se desi tako nešto da ne može neko da dođe. Inače, porodica Karić uvek je jedinstvena, porodična, ima nas puno, tako da svi smo jedno, da kažem jedno, jednom dušom, jednim srcem dišemo. Kako bi glasila vaša poruka mlađem naraštaju? Pa mlađem naraštaju moja poruka bi glasila ovako. Znači, treba slušati roditelje, ne moraju sve da prihvataju, ali tradiciju, pošto su naša deca u svetu rođena, znači tradiciju i korene i srpstvo moraju da neguju i da poštuju. Bilo gde da se nalaze, u bilo kom, u kojoj državi, znači ja i moj muž i svi mi Karići, prvo smo išli u crkvu, odmah smo tražili gde je naša crkva, odemo tamo i znači tradicionalno je bilo svake nedelje sa decom da porodično idemo u crkvu. Jer obično u crkvama može da se upoznaju i mladi i stari, tako da hoću da kažem da je ta poruka, znači bilo gde da ste u svetu, tražite svoje korene, a nađete i znači u crkvi, srpskoj crkvi, bilo gde u svetu. Pošto ste rekli poruka za mlade, jel tako? Ona uvek kaže, svi smo gosti ove planete, znači volite se, družite se, eto šta još, ne znam, sve, znači najlepše, eto, to je ja to da... Ja sam obično rekla, kad bi svi znali da smo gosti ove planete, drugačije bi se ponašali. Eto, to je moja poruka mladima i da se drže korena svojih i porodica, jer bez porodice, bez obzira mogu da rade šta hoće, ali porodica je i dobru zlu prisutna. I evo još Filip za kraj da nahne. Ajde, Filipe, Filipe, maći, maći. Staka se. Maći, maći, čao. Bila je ovo gospođa Hafa Karić. Polako, sutom se spušta ovde na Zlatiboru. Do idućeg susreta, svako dobro, doviđenja i prijatno.